Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u part 1, to ovo nije part 1 epizoda, nego neka uvod šta ćemo raditi ove godine. Ove godine, 2017, ćemo snimati Minecraft, ne znam, lyrics prank i tako to. Da, i teo sam kažem da se pretplatite na kanal Supkaz. Da, ajde da mu pomognemo da stigne makar do 30 suba, jer on se inače bavi petardama i tako to. I on će možda nekad biti u mom klipu, tako da, da. I napravio sam intro novi, da, i teo sam vam kažem da ćemo na 30 suba, to je na 40, sad imam 30, na 40 suba da ćemo raditi lyrics prank na starijeg brata. On ide 7. razred i da, nadam se da neće primetiti zašto ćemo raditi jedan lyrics prank na ovog sa Glišom. Ćemo raditi, uzet ću neke stihove od Gliše i kopirat ću njemu u chat, da bi on mogo da bi... Ajde da pokušamo na ovom videu da skupi preglede, to jest ne, 1000 lajkova, tako može. I da, naravno da kažem, lajkujte, šerujte, subscribeujte i pretplatite se na kanal koji će biti u deskripciji, naravno. Uglavnom, pretplatite se na kanal od mog druga Supkaz i na njegov kanal se pretplatite, jer je on bio reklamirao isto i mene, sad ću ja njega. Da, ajde za njega skupimo jedno 30 subscribera, ako možemo, ako ste bar moji fanovi, može tako. I da, to je to za ovu epizodu i